Potpuno sam ubeđen da će Narodna skupština Republike Srpske i u periodu koji je pred nama usvajati kvalitetna zakonska rešenja, donositi odluke koje će biti u najboljem interesu građana Republike Srpske i potpuno sam ubeđen da ćemo ovako zajedno biti u prilici da obeležimo još mnogo ovakvih i sličnih jubileja. Ova izložba, kao što je rekao direktor Istorijskog arhiva, jeste prilika i da se građani Užica, ali i Zlatiborskog okruga i šire, upoznaju sa razvojem i istorijem najvišeg zakonodavnog tela u Republici Srpskoj, ali ja bih rekao da sam ubeđen da ova izložba i ovakva dešavanja i ovakve događaje jesu uvek prilika da unapređujemo i onako dobre i kulturne, ali i ekonomske i političke odnose.